A kraj, kao, oprosti, ja moram da idem. I kao, ako majka primeti da me nema, ubiće me, znaš, i kao mi se držim i odlazim. Kao što, ne, ne, ja moram, oprosti. Da! I ona ide, da, i ona ide. I ona je kroz vrata i ova postane zakucana, ono se dupno, ona pišava. Da, on kao smoran, samo. Da, da, da. Meni se ne vidi, strašno. Ali on bilo najjače, negdje da nas raste ovaj ljubi. Marijana Španska je glumica sa leskovačkim akcentom. Da, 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 da. Da li bi bila bolja ovaj od... Znaš, ko ima ovaj? Ko? Stvarno? Šta? Šta? Pa ona i ja nešto, šta sad ti moraš da imaš? Pa te me zanima. A mislim nešto da ovdje, ajde. Ajde, pali se. Ti ne smeš da... A ko? A šta? Ja sam zaboravio. Hoćeš da ti kažem ko je Jasmin? Sve mi se pogratilo. Da ja. Znaš ono? Ja sam mislila samo, znaš ko? Čekaj, ljubili ste se stvarno? Da. Ma, ne, ne. Ne, ne. Pričamo, pričamo. Znaš ono kad se zaletiš? Zaletiš se? Znaš ono kao... Da. A ste stvarno ga vidim? Da. Da vidim, ajde. Bio francuski ili... Vidi ovo, da vidim. Čekaj, na blic ili bilo... Onako... A jezi? Pa nisam baš jezi glupo. A ja sam onako malo. Nemam. Šta? Da smo se pronašli. Jesu? Ne, ne kažem, ali smo se pronašli. A da. A sećaš li se, lepi grome moj? Ja ću te ne izvuk neki. Ja, a to me naveš nešto. Što bi ti rekao? Ne želim ti pričati. Znaš? Što bi mogli drugačije da i da pričamo i sve. Mm. Rekao sam ti je zajebano i ovdje, jer... Ajde, pameti malo, ajde. Ajde, pameti. Ne želim da ovdje, ni da me buše ovi ostali ovdje i da nešto pričaju. Mm. To je kao dušana hrana jebate. Bolje da mislim da nismo zajedno. Što bolje da? Mislim da nismo zajedno. Ma. Kad su me spitali... Zašto? Zašto samo dvoje ljudi znaju da ste vas dvoje vezi? A svi napolje znaju. Stvarno? Pa da. Niko nima pojma. Što bi znali? I trebali tako da osnaju. Što bi znali? A sećaš li se lepi krome moj? Nekada je tlo pod nama pucalo. Srce je u srcu kucalo, ma reci gde je zapelo. A, evo zapeni more, zapeni sve u meni, a ti jako doma slačka što se vrte u istopeni, što ih vuče na dno. A sećaš li se lepi grome moj, nekada je tlo pod nama pucalo, srce je u srcu kucalo, ma reci gde je zapelo. Normalno se dajkati, dajkati. Šta? Normalno se dajkati. Pa dobro, hvala ti, mislim trudim.